A onda ipak pristali pod uslovom da pričamo isključivo o kvalitetima Lune Đogani. Sećate se svi kada je pre par nedelja Luna pomenula izvesnog Marka rekavši kako je to njen prijatelj koji sam sebi uvek kuva kafu kod nje u stanu jer ona nije stručna u tim stvarima. Mi smo ga pronašli i pitali ga da nam odgovori na par pitanja u Luni Đogani. Marko se sve vreme premišljao, prvo nije želeo da priča za medije jer kako kaže ne voli da se oglašava, a onda ipak pristao li pod uslovom da pričamo isključivo o kvalitetima Lune Đogani. Posle toga je želeo da mu se ne postavlja bilo kako pitanje o Luninim roditeljima da bi na kraju opet odustao od intervjua. Nažalost, ostali smo bez odgovora kako je to kuvati kafu u stanu Lune Đogani, ali nam je i drago što Luna nije izgubila sve prijatelje, ako mesecima ponavlja da ih nema i da je sama.